Nije te valjda sramota, je. A propos naše priče da Srbi uvijek putuju trenerkama. Šta mi fali? Sve je okej, brate, ja te kapiram. Mladi je jaka. Ali, Ozmana je, pa gde je tvoj Stalin čuveni Vimludovski, razočarao se, vidi. Znaš, čovjek fino obučen. Kad sam penzionisao onu trenerku, Jest, jest, ono je... Malo je postalo glupo. Ali vratit ću se, jače nego i... E, izvinjam se što sam ovaj seljak i što jedini ovde... Snimi sebi ramu. Da. Da, ja sam libero danas. Ali dodaš zadatke, to znaš. Ima 32 boje. Pa. Da delegiraš, znaš. Češ da kažeš da smo stoka? Ja. Ti. Sram te bilo. Pa i ja smo stoka. Pa pospremi malo to. A ovo, ali šta, koliko sam se uplašio da nam je... Ukus. Nisi zadovoljan sandvič. Ne, mi kao... Kod nas dobro jede. Je tako. Ljudi koji dođu kod nas kažu kao plopo se da jede, tako. Da, brate, što im onda sedeš ovako nešto, ono, na... Aerodom je. Pa kako da si što je aerodom? Ali gledaj ovo. To je govedarica familija. Da javno pohvalimo govu mamu na ovom divnom sandviču koji je Viško odbio. A ja prihvatio i sada sam znatno raspoloženiji od nje. Solidarisao se sa mladim Urošem koji nije imao sve da pojede. Ovo se sve naslanja na jučerašnju priču iz automobila. A dobro. Oprostite, gospodine, mogu li još jednu porciju? Odakle to? Ajde, osnovu. Nemam pojma. Odakle? Oliver Twist. Meni ovi neki naši filmovi u glavi. E, 10 do 6 je... Kad si pomenuo kola, ti si pomenuo sada priči iz kola. Kada je bilo pre 2 minuta? Kada smo izašli iz kola? Pa jes, malo te ne je bilo. Ajde malo kupi. Ja. Još te je teško. To ono, ko nas proklinjao nije dangubio i ostalo. Sve cool. Sad samo kontamo da li ćemo da imamo vremena da izađemo s aerodroma u Barsi, da odemo na kaficu i da se vratimo. Teško je. Teško je. I da će biti aerodrom do kraja. Ništa, krenuli smo u Malagu, imali smo nekih 8 sati kod kuće, jel tako, otprilike. Ja po povratku iz Torina. I manje. I manje, eto. Objektivno 8. Objektivno. Da manje 2 tuši. Neko je pravo gaće. Dakle, ja sam bio knap, bukvalno nemam više bokserica u... To je to. Što mi se uzasno ove, legitimne slime? Nemam je, samo bokser. Što voliš da... Volim, ali one uske. Da komu to? Ja želiš sad da... Promaj. Još sad je, ne. Ništa, ajde, krenuli smo na Davis Cup. Que hablo en español. Impresionista. Tako je, naš druga razmenja naučio španski. A mi smo u Barsi. Zato što treba da ubijemo jedno koliko 3-4 sata. Da. Da ne bude skema ta dos horas. Da ubijemo dos horas. Uključio sam Google Translate, ali audio. Audio buka fali nam, to mi to uzme. Pa da vidimo malo. Kako izgleda Barsa. Znači navijam za bik. Je li ovde uvek navijam za bik? Pa da. Pa naravno. Sve je korida? Si. Si. Isto je ravna plaza de Toros, a ora je šum centru komercijal. Bila je korida, a sada je tržni centar. Nema više bikova. Nema više bikova. Saša Ozmo, nepoznate ljude na ulici, startuje i traži se. I traži fotografije. Ajde, sorry. Ajde, dođite se slikamo ovdje. Pa, ajde. Ajde, ispričamo malo o ovome gdje smo. Sa zgrada. Ajde, ćete da budeš vodnik za vlog. Sa zgrada. Ajde. Ajde.
prođe neko uda. Nema vez. Jelena, ti si, nažalost, Sašina drugarica, niko nije savršen, tako da... Znači, ako se ovo pojavila na nekim socijalnim mrežama, običu. Ovo nije socijalna mreža, ovo je... YouTube. Da. Kaži nešto, hoćeš kao vodiš nešto da ga... Ne, čao, dobro. Evo je. Da. Evo je. Koju postupu porad sad nekako? Mi nemamo pojma. Mi ozbiljno radimo. Da. Ali mi nemamo pojma. E, ovo je navodno po Gaudijevim idejama, instrukcijama, ali ima jedan originalni deo iza koji kažu da ne liči, pogledat ćemo na ovo ispred. Tako da ovi što sada rade tvrde da je to baš on to tako hteo. Monumentalno zaista izgleda, da. Međutim, malo ovo gore, šareno. Malo je kičerica ovo gore, a? Nisam malo htio da tako kažem, ali ti si to... Pa tako zvuči, tako izgleda. Finis, ali monumentalno je, stvarno je nevjerojatno. Veliko, ajmo da je. E, ali viš, dođi vamo da vidiš samo u stvari koliko je to srazmerno drugačije. Njegov je, Gaudijev je ovaj crveni deo. A ovo sve ostalo su oni rekli, evo, on bi to baš tako. Znači, ovo je ovdje deo. Pa da, a sad ćemo spreda da pogledamo kako izgleda. Da, odavde se baš zbog sunca sad i ne vidi nešto najbolje, nije dobro, što bi rekao snimatelj, ne valja. Ajmo, sa druge strane, ali to je njegovo, i tačno se vidi razlika. Naprosto nisu kalibri da isprate ostatak, ja. Dobro, gomila ljudi, klasika, turista. Tako da to je bila Sagrada Familija. Original i original wannabe. Ajde, vodič, turistički bliže priče. Pa ne, ideja je bila, Gaudi je, u stvari kako i nastradao, kada je išao nazad ovom ulicom, navodno tako pričaju, da vidi u stvari sve šta treba, kako treba, da li na svom mjestu išli nazad, nije vidi dekog je tramvaj. I on je od tog udarca tramvaja poginuo. Divit će se sebi, a? Tako je. Tri palme na otoku sreće, gde oblaci kruže svoje. Ovo mi je rođaci malak. Što bi Ozma rekao, i oni imaju svog sićveja, nova godina je došla. Treba ovo okititi, lepo. Okej, okay, ajde imamo šta nudi ovaj grad. Evo došli po tebe. Bezbednost, definitivno. Naš? Ne, čiji. McGregorov. Znači, irski. To je tu negdje, kvom. A kako se zove, jel imaš? Daj, kako se zove. Ostao sam. Evo, tu je, stigli smo. Desno, levo, ne znam. Ne, to je desno, ajde. Eno, jel, ne, upade. Gde si jelo Medić? Volite džok. Neka, neka. A nemoj da psuješ. Neka ljudi vide, neka znaju sve. Evo, čika mi spremila sandvič. I jako sam srećao što nisam uzeo jaja kao neki ovde. Nego što sam uzeo sandvič. Pomeri se da može da slika. Može. Viš da on ulazi. On ulazi u kader. Znate, pričam. Hoćeš čovjek. Ajde, kapica. Gracias. Mi smo Amerikano, ti si... Ja sam Nesquik. Ja sam Nesquik. Jela već, ono, uveliko... Jesi ti Nesquik pila? Da, ali nije nešto. Ozma te izvređa da si počela, ti se primaš i dalje, ne mogu da verujem, bednik je. Daj da ga pijemo dok nije tu. Dok nije tu, da. Ovo ti je klasična španska kafa. Znači, ne može da bude onako kao prošle nedelje. Dobro, on se znači kaže kako u Italiji bolje, da. Pa naravno, brate, budi realan i objektiv, znači pogledaj ovaj kapućino. Ajde, reci ljudima šta si uradio kad si dobio net konačno. Kako si vid nasilje spravio? Ne, ali nije pogrešno ste protumačili, ja sam bio srećan. Moje rame nije pogrešno protumačilo, moje rame me boli i dalje. Ti si koristnik dobio dozu, bilo čega, tako da to je tačno, ali hrana je mnogo važnija od neta, koliko god da mi je potreban net. Sad ti nije potreban. E, ajde, evo nam ga u penjenju.
Ajde, predstavite se ljudima. Ajde, jelo. Kako rekao Charlie juče? Kako rekao Charlie juče? Penjenju. Dete penjenju magoje. Da, i moram da snimi čestitku za skoro 13, imamo više 13. Charlie je trebalo da nam snimi čestitku za 12.000, a sada imamo 13.3. Tako da kasni. Kasni, kasni, dobro, da. Vama ljudi koji čestitaju, ne desi se nešto dobro s njima posle, tako je. Da. Incident. Da. On je dobro. Koliko postoji? Beži, vidi, gde bežiš je? Koliko postojite već? Počeli smo pred Monte Carlo prošle godine, dakle... Ili Srbija ovo? To je znači godinu i po nešto malo jače. Kad će žurka neki meetup? Znaš da smo hteli tamo kod vas u Vision Gold studiju, ali nikako da se organizujemo. Organizovaćemo. Imamo čak i spreman budžet od ovih stikera. Od stikera što smo prodali, to nam je budžet za žurku. Pazi, naš kat u tome je vrlo skroman, tako da ne brinite ništa, to ćemo, da. Zapratite u penjanju, šta da vam kažem? Dobro. Ja nikad nisam iskoristio priliku da kažem da me zaprati. Zapratite Uroš. Koliko je napredovo? Nije, ovo je trenutno da ja iskoristim priliku da kažem da nisam... Nisam dovoljno pohvala dobio na račun toga što sam pogodio tačan rezultat finala. Evo, opet me prekida neko. Ne, obrnu. Okej, gracias. Ili obrnu, to jeste. Ti si kaj ga nutriš? Pa nemam pojma. Amoni Beriko. Da, nisi dovoljno pohvala dobio, ali znaš zašto? Zato što ja nisam poslao onaj snimak. A ti nisi još poslao? Tako je. Ja vidim ljudi na sredinu. Nisam poslao snimak, evo, srećno se, čuo sam ga, šaljam ga i bit će emitovan. Ej, pošaljite. Jedi još ne. E? Čekaj. Morat će prvo upala, da ne pišete. Zostaje se na vrat. Da se ispištiš. Da. Dobro, finale? Danas. Ajde, Urke, ti kao... Ajde. Baš u kemovima ili baš u setovima? Ajde, kako ti dođe? Kao veliki majster. Mislim da će da bude nekako jednako, ali u smislu da Novaka 2-0-6-3-6-3. Mislim da je dovoljno, da ne treba ništa više da kažem. Mislim da će biti nekako jednako, tipa šest. Ti si kralj. Pa ništa, molim. Ti si kralj. Ti si kralj. Ja mislim da imamo novi 6 sec. A šta je bilo, šta je rekao? Kod je rezultat u gemove, bret? Urke. Šteta što nije na papiru, na papiriću, na humbelomu. Ti si novi gospodar tenisa. Imamo Uroša Popovića pa Novaka Đokovića u Srbiji. A pehar? Dosta ti slava. Ovako slavu dole neće imati sad uopšte. Stani me. Molim ti samo i seci onih 5 sekundi kada Ivan Išević... Mogu samo 6. Može šest. Kako se prokurčio, mali. Pa te pače, posto ovoga, brate. Imam pravo. Beži, bre. Šta je bilo? Smo dobili Bugare, brate. Koliko je bilo na kraju? Nismo što ne gledali. Ko me zna da mnogo volim sladoled. Ajde, probaj da mi kažeš kako je taj Kinder majke mene. Ti imaš kilo sladoleda, majke ti, evo. Jesi veći svinje? Ja mi. Ti si za šta? Medium, ne mogu ja kovom, brate, da pojedem. Uzao sam jogurt, jagoda. I Nutella. Pošto ti sliko šta smo mi jeli, šta si ti uzeo? Pa, Nutella i Kinder Bello, ali meni je ovo mnogo. Kinder Bello! Kinder Lopetina je dobro. Snimamo nos. Digni nos. O, ko ja u Londonu na stadionu. Kinder Bello, jesi to nekako? Ja sam pistačije i Kinder Bello. Reka koja je presušila. Reka bez izvora. Pa... Kako bi rekao, slikam ti reku koja je presušila, tako da nije. Tako da ona reka suha. Krajnje bolesna situacija. Interno, naravno. Krenuli smo ka dvorani, ali će da bude malo... Istali smo ka dvorani. Malo će biti čupo da Mile postignemo na vreme. Ti ćemo ovaj ono stići. Ma da, naravno, šalim se. Pravim dramu samo da bude.
pomerio sam te retrovizor. Vratit ću me, nema. Ništa sad je korito reke napravljeno u šetalište, ono nema šta, ništa. A, šiste nešto. Šeta kjera ovde čovjek. I ovde ljudi šetaju do ona sa leve strane. Takozvani vetrovit stoni tenis. Opa, momci. Nema snage, prebaci. Nije, nego sam teo drop shot. Ajde, bota. Šta se skidaš, majke ti je? Ko u kenguru, šta se skidaš? Opa. Prevali, bre. Došli i raditi bre. Ajde, radimo nešto ti. Ajde, stani još malo, jebe, još dva poena, ajde, rekni će. Ko bi curio Coca-Cola, majke? Još dva promaši, ajde. Ko prvi pogreši, taj izgubi. Ajde, još jedan. Mi ovo igramo bolje. Čeduni, vjetre, malo. Može da ti pređe, da dođem mrežu. Sane vjetre, malo. Sane vjetre, duni. Ajde, pešte. Idemo na trening. Niko ne trenira, ali vidimo trening da vidimo kako izva. Ja. E, ovo treba igrati. Samo ne znaš čim. Ovdje idemo već. Pa ne, ne, gledam ovo kako ćemo. Ovdje je jela ušla juče, restorante, ekipu sa. Šta ti se radi ozman, se ruča? Uvijek, uvijek. Ajde, imaš keca dvojku, trojku. Ajmo, trojku, trojku. Pazi se, može biti bicikl. Kucni, pita, pa da, nego Rosobori nije igrao juče. Dobro, sada vežba je juče. Dakle, Rosobori nije igrao juče, Finci bez njega prošli u polufinale i sad se čovjek sprema do sve da je viskupi. Pa, otprilike. Au, slabo to iz nogu, moram malo da izbaci više. Nogama, a? Pa što ovo ne kažeš? Tanko sam. Ne znam finski. Dobro, dobro. Ovo su Holandezi ovde. Holandezi. Tako je. U Duvliće vežbaju, pripremim se protiv Italijana. A Italijani su tamo na terenu, jednog Beretini sad matio. Gde? Eno ga tamo sedi. Eno ga sedi. Da. Eno ga sedi sa obrnutim kačketom. I upravo trenutku da ga snimam, dolazi mi poruka Beretini is now 5 PM. Dakle, pomerili su za 5 sati njegovu konferenciju za štampu. Preživeći bez sport kluba. Au, brate, vidi ovo, vidi ovaj Dublić, pa ko može da dobije ovu dvojicu? Kulhoff i Jean-Julien Roger, brate. Recim da snijemo za vlog da pogodi ga u dupu, da bude smiješno. Mišo, za slučaj da ti budeš igrao sa Jackom Draperom sutra, šta je najvažnije taktički da uradiš? Pa mislim da je najvažnije da na returnu da ga primirimo i nekako odatle sve počinje, pošto on jako dobro servira i teren je malo brži, tako da mislim da to je njegova najveća prednost. Tako da to ako budemo uspeli, onda iz igre već malo lakše. Kako lakše? Pa mislim lakše u smislu što nije ono, okej, okay, jako udara jako i sve i dalje lakše igrati s njim iz poena nego kad izbombarduje na servisu, tako da mislim kad bi ušli u igru, kad bi ga terali da igra što duže, da je to onda prednost za nas. U Parizu, Nola i ti, gde ste osetili da ste kliknuli kao dubol, a šta misliš da ste još trebali da doterujete pred ovaj David Cup? Pa mi smo sigurno kliknuli od pozadi i na returnu. Tu smo najjači, ja mislim, obojica i kad bi još poradili malo, pošto prvi put smo igrali da poradimo na tome, na pokrivanju mreže i ko kad hvata koju loptu, to bi mogli jedino da popravimo. Kako ste se spremili za ove Britance? Oni su, eto, imaju dvojicu top 10 igrača sada. Šta bi bio neki plan ako dubl bude odlučivao? Pa mislim, mi se držimo onoga što najbolje radimo. To znamo da možemo, a sad ostalo ćemo uspud da rešavamo. Razimiraj nam ovu sezonu, bilo je više padova nego uspona, nažalost, ove godine, ali kako gledaš kad 2024? Jako pozitivno, pošto idem sa razmišljanjem da ne može gore od ove sezone, tako da sam jako pozitivan da ću dobro da odradim pripreme i da probam da preokrenem sledeću godinu. Sad te malo
šaljemo u budućnost, ali kakav ti je tim? Jesi promenio nešto u timu? Kakvi su ti planovi za pripreme? Gde ćeš početi sledeću sezonu? Mislim, jesam, da, za trenera ostaje Cinka, on ostaje, a za kondicionu i fiziju će biti Vlade Kaplarević i Miloš Jelisavčić. Da, njih dvojica i to je to za sledeću godinu. Igrački, šta ti je najveći akcent, šta bi želao da bude bolje? Pa igrački, ne znam, to mi nije toliko trenutno prioritet koliko da popravim neke stvari na, s mojim telom, fizikom, kretanjem i takvim nekim stvarima, tako mislim je na tome najveći akcenat i ići ćemo u Dubaj koji svake godine i to je za sad plan. Važi Mišo, hvala. Čekaj, sad je Hame na redu. Može. E, čovjek iz Senke, Viktor Bubaj. Da. Tu sam, mora neko da radi prljavi posao, to je ispod sve. Da skuplja veš, prlja veš. Pa, osjećaj je stvarno fantastičan, eto, nije mi prvi put, bio sam i u Valenciji i na početku godine u Norveškoj. Zaista je divan osjećaj i čast je biti među ovim momcima. Noleno se priključio juče, energija je fantastična i jedva čekamo sutrašnji duel. Hajde malo da popričamo i o tvojoj sezoni. Ozbiljan napredak, ozbiljan proboj ove godine, čime si najzadovoljniji? Mislim, dosta stvari sam promenio, što na terenu, što i van terena. Naravno, i dalje ima puno stvari na kojima treba da napredujem i na kojima treba da radim, ali sve o svemu, jako dobra sezona, mogla je da se završi još malo bolje, eto, još jednu tu lestvicu da preskočim i da uđem u sto, ali zadovoljen sam i na ovome, odradili smo dobar posao i jedva čekam sledeću sezonu. Kažeš da si mnoge stvari promenio, izdvoji nam dve, tri koje su onako najvažnije. Pa, dosta smo fizički radili, dosta sam popravio fiziku na terenu zato što ta tranzicija sa futuresa na challenger i onda sa challengera na ATP dosta zahteva da se spremam fizički, jako su naporni mečevi, dobri protivnici, eto tu smo puno napredovali i definitivno fokus na terenu, to je nešto što sam sa Viktorom radio na svakom treningu i nešto što mi je u prošlosti dosta manjkalo na terenu i eto dosta smo radili na tome i to smo dosta napredili. Kako ste radili konkretno na fokusu na terenu i kako ti osjećaš u mečevima da drugačije razmišljaš, ako možeš da nam daš neki primer? Pa, tako što Viktor stoji iza mene i konstantno mi ponavlja da ne smijem da grešim te neke lopte koje ne bi trebao da grešim, da ne pravim neiznuđene greške i eto, dosta ponavljanja priče, strpljenja, dosta i sa Viktorove strane i onda kad se nađeš u toj situaciji na meču, jednostavno razmišljaš o tome i on mi kaže to sa tribina i ja se sećam tačno toga kad smo radili na treningu i onda se vratim u taj neki fokus i bude mi lakše. A stvari na koje bi najviše trebalo da napreduješ pred sledeću godinu, da bude i taj top 100 i ako Bog da još nešto više? Pa mislim, fizika, iskreno, tenis je u poslednjih par godina dosta svodi na fiziku, to je ono što mi svi stariji govore, fizika, to je nešto što je najpotrebnije u ovom trenutku. Naravno, nije velika razlika što se tiče tenisa, udarci su svima dobri, svi znaju da igraju tenis, svi udaraju jako loptu, ali moraš biti dosta fizički spreman i mentalno da bi mogao da izdržiš sve te mečeve i da ideš napred. Ove godine backhand za nijansu stabilniji nego što je bio forehand i servis, znamo da su ti oružja. Gde još vidiš prostor igrački za napred? Pa igrački, konstantnost. Ja, kao što si rekao, dobri su mi i forehand i servis, ali mi se dešava nekad u mečevu da mi padne procenat na servisu i neke, da kažem, glupe, neiznuđene greške da ispoklanjam sa forehand strane. Eto, to je nešto što na čemu radimo i što smo pričali da treba puno da popravimo tokom priprema za sledeću sezonu. Tako da, to je to, nema šta što se tiče backhanda. Jesam, puno sam napredovao sa backhand strane. Dosta smo radili na tome sa Viktorom. I eto, još jedna rupa je sanirana. Kakav, eto, spomenuo si malo Viktora već 2-3 puta kroz ove odgovore, ali kako bi generalno opisao njegov pristup tebi kao učenik, on kakav je kao trener? Pa on je zaista, mislim, fantastičan trener. Ja sam, imam tu čast da radim s njim. On je sve to prošao kroz što ja sad prolazim. Bio je vrhunski igrač 12. na svetu, kao što svi znamo. Velika je čast imati ga u svom timu i dosta mi pomaže kroz sve, jednostavno kroz cijelu moju karijeru i na terenu i van terena. Pričamo, puno razgovaramo, imamo jako dobar odnos i uvek je tu za mene šta god mi treba i to je nešto što puno znači, taj odnos i van terena da imamo kad god mi nešto zatreba ili kad god imam neka pitanja, mogu da ga pozovem i to je to, mislim, fantastično je raditi s njim.
Da li je direktan u komunikaciji ili, ili onako nekad malo? Ne, vrlo direktan, vrlo direktan. Nema kod njega puno vrdanja, kod njega je tako kako jeste, uvek ti kaže otvoreno da li se to meni svidjelo ili ne, jednostavno je tako i ja to poštujem i cijenim. Imaš tu džedu sljedeće nedelje, ali hajde malo, možeš i koju reći o tome, ali šta je plan za pripreme i generalno za prvih nekoliko meseci nove sezone i koji su ciljevi? Džeda je sljedeće nedelje, počinje 28. to je direktno odavde posle finala. Naravno, sav fokus je trenutno usmeren na, na Davis Cup i na naš tim, da prođemo što bolje ovde. I onda ću putovati sa Viktorom za, za Saudijsku Arabiju. Mislim, to je jako, jako dobra stvar na kraju sezone. Eto, biti među 8 najbolji do 21 godina na svetu nije mala stvar. Drago mi je što, što ću biti deo tog turnira. Što se tiče sljedeće godine, plan je da se krene u Australiju od United Cupa. Radit ćemo pripreme tokom celog decembra, onda ćemo leti za Australiju, početi sa United Cupom, onda ide Australian Open i sve naravno što sledi. I za kraj samo ciljevi, pretpostavljamo i nadamo se da će brzo taj top 100, a posle? Pa, u početku sam imao malo problem jer sam sebi previše stvarao pritisak oko te, tog rankinga što se tiče top 100. Mislim, nije mala stvar, ali meni nije cilj da budem u top 100 najbolji, cilj mi je mnogo veći, to je nešto što mi je naravno Viktor pomogao. I cilj je, eto, neću da pričam ništa što se tiče rankinga jer verujem da mogu dosta dobro da, da prođem sljedeće sezone, cilj je da budem zdrav i spreman. Hvala, Hamane, srećno. Kaže, Žurke, snimaj mojim telefonom. Bolje je kamera, a i ostaće meni. Namestio se. Bar negde. I ovo je šta poniženje, ne kapiram. A za servu. Sad sam valjda našao dobar ugao, da snimamo bojicu. Viško samo agresivno, man. Viško igra na net. Izlazi na mrežu. Sljedeći put ako odu u moje dvorište, bušim. Može dalje. U egzibicije je. Vidi ga, ko Grigor Dimitrov, brad. Pa dobro, sigurno je da je mladi Uroš dobar protivnik, ali znate kako, pritisak je bio prevelik na njemu. Mislim da je pred njim blista budućnost. Ali u ovom trenutku, novi svjetski poredak još uvijek nije spreman da dođe. So, first half, good. So, first half, Uroš played good, very good. Second half, aj, play, better. E, ovdje je teren, man.